Ćao svima ljudi, dobrodošli svi u moj novi klip i danas vam snima Bravo Stars, pošto izlazi danas drugi deo. Isto, da sad ćemo da igramo prvo partiju Showdowna, još učenim sa Spike-om da igram, ali za to probat ću da vinam. Igrat ćemo prvo dvije partije duo i dvije partije solo, i onda ćemo da idemo da ćemo game grab i ovo, malo mi je lošina kad snimam oko. Vidite, ne mogu da se pokrenem bukvalno. I eto, to mi je problem kad jedino kad snimim. Čekam. E, sad će da, morat će da mi izađe i sad će da isključi Wi-Fi i da se prekoči na mobilne podatke. E, sad će brzo ući. Vidite što, izvinite što ste čekali, ali ulazim. Javit ćem kada uđem. I ljudi, evo me, ubijamo njih. Zato što sam se tek bio sad respawnula. Dobro. Dobro su me bili ubili. Dobro kad su... Ja, bože. Sve smo treći. Nikako da budemo drugi. Ili prvi. E, probat ću da solo. Pa ću opet duo, pa ću solo. E, odmah se bacam. I idemo. Ni ovaj video neće trajati toliko pretjerano, nego će trajati isto kao i one prošli. Možda 2-3 minuta duže. Dobro. Ne znam, ja da igram solo sa Spike-om, ne očekujte da budem šesti garantovano, znaš, ja ako naučim svim da igram, ko znam. Jer ja sa Spike-om prvi put u životu igram, i eto. Ovaj, da razbijem moj začelku, čekam. Sad mi je bolje, ne, da sam se prikačio na moj. Pa mogu lakše da snimam. Toto. Samo da bih se približio. Brok. Ne, nisam se. Eto, rekao sam da bih šesti, ali zelo sam da ga ubijem. Šta je? Znači, fali mi još trofeja do ovog česta tu. Tako da, odigrat ću još jedno solo pa ću odigrati duo. Mada ne ide meni ni s ovim brawlerom, ali neću da ga promenim. Ako se pitate što ga onda ne promenim ako sam loš sa ovim brawlerom. Neću da ga promenim jer mi je nekako nov brawler. I ovako želim da naučim, ja sam s ovim brawlerom znam sad da igram. Osim sa ovim. I hoću da isprobam i da naučim. Zato što ne znam. Eto ću da odem dole. Upa, lepo. Već par hiljada HP. 15 i tako različaj. Ne idem iz toga, sad izgubim dva. Da. Traš. Sad ću da odigram jedan duo, pa ću da odigram, ne znam, možda odigram haste, ili tako ne znam ja. Izbacit ću isto video kada bude bilo ono sa ticket kartom, ono da igramo, pa ću izbaciti video i to odigrat ćemo par partija. I sakupljat ćemo do kraja čestovi i da vidimo što ćemo, možda nešto dobijemo, ali ne verujem. Zašto se sada dobije Spike-a, a inače, ja znam kako da dobijete Brawlera ovako, znači, ja sam dobio Penny, jer nisam igrao 3 dana, i odmah na treći dan sam uzeo, otvorio čest i dobio Brawlera, i naučio sam da, uvek posle, what the fuck, što se nisam sklonio,
Učio sam ih posle 3 dana da možda dobijem brawlera, ali ne verujem više da ću ga biti. Ajde za Jungeru, što bi vi najviše voljeli odavde? Ja mislim da bi više voljeli iFootball, će da bi nadalje. To je to, još samo ovu partiju i možeš da, ne znam ja, možda još nešto i to to. Sada da probam oko da diram jednu partiju. Ju, ja uvijek gledam u drugog igrača i zabijem se. I mislim da sam taj igrač. Napišite dole u komentarima da se vam to neko desilo, da zamislite, da gledate u tog igrača, da zamislite se vi taj igrač u Brawl Starsu. To je to. Ne! To se tamo da potrebam. Malo sam. Ne znam ja da ovo da igram, niti ću pobediti. Nešto, ja ovo ne volim da igram. Iskreno. Mrzim. Ali ovako da pravam zbog vas. Apa? Daj mi loptu, matori. Gledala sam gomilu youtubera koji su imali spajka. Zato i ja volim da imam Leona. A bilo bi dobro da sam dobio Leona. Znala bi s njim da igram. Ovako. Probao sam ovako na hakovanom. Bravo, sad da igram. A ne znam. Daj, ne. Ubi ga. Riko, ajde, možeš. To je to. Ljubit ću trpe. Mislim sam da ću ovako ako što vidim da ih pobijem sve. Nemoći. Ništa, to bi to bilo ljudi od ovog klipa. Zato što će mi se sada ugasiti i telefon. Tamo smo završili. Ništa, to bi to bilo ljudi od ovog klipa, pa se vidimo. Ajde. Ćao.